A to je ovaj jedan iz komentara s YouTube-a. Okej, ljudi, ajmo još jedan, makar još jedan namo. Aj, levaj, nikaj livajte, ja došao. A da, ček sam malo da dajemo, malo ćemo mi od ovo, sam da zagrijam malo, sam malo, malo ćemo mi od ovo odigrat samo. Biće bolje burac za moje oči, kurac, kurac, kurac. Kako ćeš izlačit, kako ćeš odabrati, ajak. Kako ćeš odabrati? Pa napisam na papirić vaše imena ko se prijavio i tebe sam bukvo napisao i onda ću, znači napisam, oh shit, i još netko ima RPG. Napišam vaše imena, joj ne mogu se koncentrirati. Napisam vaše imena i onda ću izvlačiti jedno ime i eto. Kakav gil je? Pa PlayStation mom dobit 150 kuna na njemu, vidiš, čekaj. Onda mi uči, ako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 ljudi, ajde. Još jedan ljudi, dajmo još jedan. Unk nov plays, ja sam IXX. A, okej, tebi ću isto zapisat. X, okej, evo ga. Znači moramo u 9 krevet. Evo sad ću, čekaj, evo sad ću za točno 5 minuta izvlačimo. Ljudi, za 5 minuta izvlačimo, ajmo. Čekaj, evo sad ću za 5 minuta ljudi izvlačenje. Sad je 35, 7 i 35. Točno u 40 izvlačimo. Ne mogu, kako sam loš sada. Prvi game, to je drugi. Drugi game, da. Koji? Gdje ste? Dvane cigla. Šta je za giveaway? Za giveaway je PlayStation bonus 150 kuna. Ajde, ček, zapisat ću tebe, Kivac, da ti isto ima. Niko, plebs, vtf. Ne, pauka mi. Ne. Didim. Please, odgovori. Kaj? Samo, Kivac. E da, moram zapisat Kivac. Kivca. Ljudi, za 3 minute kreće giveaway. A znam, ja i on se znamo. A napi... Ne, za malo umro ja. Nisam znao da smo krenuli. Kaj si... Kome subas neka napiše 33 zrače preko nisu, jeme, možeš zapisati, Kuzma, a Mateo može, evo sad što zapisa malo. Okej, ljudi, aj čekajte, moram izvlačit. Kad završim ovaj game, izvlačim.
Ne, pa ja sam random, ja ću miješat, pokazat ću na streamu kak miješam, okej? Okay? Kako znaš? E, ako ti izvučeš, e, hoš mi dat bon, aha, šalim se, what the fuck. A šalim se, šalim se. A nije, pa danas sam ga kupio, pizi si moju mamu. Ja sam rekao mami, mama imam 218 ruba i rekao sam ljudima da ću raj gijave i još smo u City. Ja sam se kupio jedne Kevin Klein čarape, sad ih nosim upravo i bon. Čarape, opa, čarape, by the way. Znaš ti što su čarape, to samo bogataši imaju, by the way. Oooo, guys, laser, boy. Volim. On je u stormu, pogledajte ga! Lik je u stormu! Lik je u stormu! Koji vrag? Okej, okay. Ubaci me, ajem Mateo, okej. Okay. O, bog te, nemam više kartica, sam malo. Pošto... Niko baci me Mateo ples, pošto neko već ima. Okej, okay, evo, sam malo. Ljudi, svi napišite, svi lajkajte. Evo ga. Okej, okay, čekaj, ja zvlačem, onak me ubi storm. Okej. Okay. Ljudi, miješam. Gdje mama? Gdje mama? Na... u Cvjetani. Jebo te! Zakaj nisi otvorio vrata? Ha? Piše se skoro! Šta? Skoro se piše. Dobro. Onda sam se čuo. Niko... kako da se usjetvije u gdje? Pa jel igraš... E ti, vrta, neko sam vidjela da se... Jel igraš na PlayStationu? Ali igraš na PlayStationu? Šta se dobije? O, tu. Poz buraca od mene. Kaže Gunter da pozdrav. Bon place. Kaj? Bon place. Da, a, okej, okay, igram na PlayStation. Okej, okay, ček, upisat ću te. Joj, sad, sam malo. Okej, okay, ovo je zadnji. Više nema ubacivanja, ovo je zadnji. VTF, nek smo bili VTF. VTF. Okej. Okay. Ljudi, miješa, mi više nisam se ne može ubaciti. Ej, jesu, niti me ovo zapisao, jesam. Ha? Thank you.
U, to je previše, sam malo, sam malo. Jesi me ubacio, to kar, jesam, jesam. Okej, prvo gdje bacimo. Zaraz kako se rekao. Izvuku sam, a teka ne znam. Piše Mateo Ples. Mateo Ples je svojio. Izbaci ovog. Sajmer, ja, Mako, kakva ti je reakcija? Čekaj, Mateo Ples je ljudi, to je Mateo Ples. Niko, ja ću ti lajkam sve videoje sad, ajde. Kaj? Sad ću ti lajkam sve videoje. Ajde, čao. Šta je rekao? Gledat ću ti stream. Gledat ću ti još stream, Niko. Aha, okej. Mateo, aj čao. Ošira, došla, evo ga. Mateo Ples, evo, pišem ti bom samo da vam. Ko, a, bo aspekt, ma ja najveći pro, je tako. Pa jesi ti ušao na Discord? Aj, aj, čekaj, ti imaš Instagram, a? Dobro, čekaj. Niko, aj, su, Niko, aj.